Dragi prijatelji, večeras ćemo ispričati jednu vrlo potresnu, čudnu priču koja će možda biti poučna za sve one roditelje koji, nažalost, imaju problem sa decom koja su na neki način ometena u razvoju. Večerašnja priča počinje na taj način što je jedan mladi čovek otišao u SUP Niš u prisustvu svoga ujaka kako bi prijavio nestanak svojih roditelja. Po dolasku u SUP Niš on je rekao da on ne zna gde se nalaze njegovi roditelji od 18. septembra 2013. godine. Da je zadnji put svoje roditelje video u toku ručka 18. septembra 2013. godine. I da evo već 3 dana on ne zna gde se nalaze njegovi roditelji. Očekivao je da će se javiti od nekud. Prvo je mislio da su možda otišli u selo da obiđu rođake, međutim kada su rođaci počeli da zovu iz sela i da pitaju zašto se ne javljaju na telefon, zašto su nedostupni i da se brinu, on je odlučio da u prisustvu svoga ujaka koji je lično došao iz sela dođe i da prijavi nestanak roditelja. A ko su bili njegovi roditelji? Njegov otac Milan Stamenković rođen je 1942. godine. Poreklom je iz sela Prekonoga. Selo Prekonoga se nalazi u opštini Svrljig. Od Niša udaljeno nekih 20 i kusur kilometara. Takođe, prijavljuje i nestanak svoje majke, Slavenke Stamenković, koja je rođena 1950. godine u mestu Prekonoga. Milan Stamenković, kada je stasao da ide u školu, završio je osnovnu školu i srednju školu nije pohađao, odlazi sa svojim punoletstvom na odsluženje vojnog roka. On je služio u tehničkoj službi. Vojni rok je završio u periodu od 62. godine do 64. Tada se vojni rok služio 2 godine. Po dolasku iz vojske on je dobio i sertifikat da može da obavlja neke poslove u smislu popravke nekih radioaparata. I po dolasku iz vojske on se sa tim sertifikatom javlja na biro. I biro ga upućuje na rad u elektronsku industriju Niš. I Milan je sa oduševljenjem prihvatio posao u ovoj čuvenoj fabrici i rekao je: svi moji problemi su sada rešeni. Dolazim znači u veliki grad i to ne u bilo koju firmu, nego ni manje ni više u elektronsku industriju. To je bilo 1964. godine. U to vreme, a i mnogo decenija posle toga, ti veliki giganti su bili ponos naše industrije i naše države. I te fabrike su bile hramovi naše industrije i naše države. I mnogi studenti elektrotehnike iz arapskog sveta ili recimo iz Grčke dolazili su upravo u elektronsku industriju Niš kako bi obavili specijalizaciju za razne poslove. Čak sam i ja kao dete odrastao uz njihove radioaparate i njihov televizor. Doduše crno-beli, ali tako je to vreme bilo. To su bile 70. i 80. godine. Sve do 85. godine radio je taj ambasador Super. Za bolji televizor tada nismo ni znali. Elektronska industrija Niš je znači proizvodila naš prozor u svet. Milan je učestvovao u tom radu i doprinosio je da ti prozori zaista dobro funkcionišu i rade. Milan je došao iz siromašnog sela, imao je želju da se oženi i da osnuje porodicu. A da bi sve to izveo, morao je da štedi svaki dinar. I on je vredno radio. Pune 4 godine on je maštao samo o tome da ušpara što više para i da pronađe devojku za ženidbu. I naravno, angažovao je ni manje ni više nego kako je to bilo u to vreme provodadžije iz svog mesta. Jer kome će da veruje ako ne provodadžijama iz mesta odakle je došao. I oni su mu lepo rekli, ti džambasi, koji su zapravo i bili glavne provodadžije: vidi Milane, imaš dobar posao, naći ćemo mi tebi i dobru devojku. I rekli su da već imaju na umu jednu devojku iz vrlo časne porodice koja je stasala za udaju, da je mlada i da je prelepa. Da je završila osnovnu školu, da je mlađa od njega 8 godina i da
je najbolja priča da on oženi nju. Oni su se upoznali, počelo je to lepo prijateljstvo. Milan je njoj rekao da ako se budu uzeli, da on nju vodi za Niš i da će je zaposliti u elektronskoj industriji tamo gde i on radi. I ona je prihvatila. U tom periodu se devojke puno i nisu pitale, ali te 1968. godine njegova izabranica Slavenka, tako se zvala, prihvatila je Milanovu ponudu za brak i odlučila je da se uda i to je i uradila. Milan i Slavenka stupaju u brak 1968. godine i počinju zajedno da žive i rade u istoj fabrici. Planira se i dete i 1969. godine Slavenka je u drugom stanju. Ona kaže Milanu da je najbolje da nađu negde stan blizu fabrike i to su i uradili. Oni su počeli da stanuju u opštini Niška Banja i Milan je odlučio da podigne kredit, kupio je plac zato što je sada supruga u drugom stanju i tamo je napravio kuću u Železničkoj ulici. 1969. godine rađa se njihov sin i daju mu ime Dragan i zvali su ga sin Dragan. Oni su sada srećni, imaju svoj dom, napravili su kuću, bilo je to mukotrpno kao i u svakom vremenu, ne pravi se kuća tako lako, ali oni su uspeli u onome što su naumili. Naravno, kad god su imali slobodnog vremena, oni su išli i do svog sela Prekonoga, u okolini Svrljiga, kako bi tamo proveli te svoje ferije i to im je bila jeftinija varijanta nego da idu na more. Ovi ljudi su bili radni i štedljivi i smatrali su bolje eto u selu da provedemo neko vreme nego da idemo na more jer treba nam svaki dinar. A na kraju krajeva dete raste i treba da počne da ide u školu. I te 1976. godine kada je sin Dragan krenuo u školu u prvi razred, za ovu porodicu Stamenkovića zapravo dolazi prvo veliko razočarenje. Da li oni od prevelikog rada ili od svačeg nečeg nisu primetili da nešto nije u redu sa njihovim detetom, ja to ne znam, ili nisu hteli da priznaju da je nešto tako moguće, ali kada je sin Dragan krenuo u školu, njih je pozvala učiteljica na jedan obavezan razgovor. I to preko onog školskog kurira. I sada žene iz komšiluka su rekle, dobro Slavenka, nije nam jasno. Ako nešto, dete ima neki problem ili ne može da se uklopi, zovu jednog od roditelja. A vas sada zovu oboje. Tu je nešto ozbiljno u pitanju. Oni tog vikenda, pošto su u petak dobili to pismo, jedva su dočekali ponedeljak. I otišli su u ponedeljak kod učiteljice i učiteljica ih je primila za vreme velikog odmora. I rekla je, znate šta, meni je jako neprijatno, ali moram da vam kažem da sam obavila razgovor sa psihologom i odlučila sam da vas pozovem na ovaj razgovor. Evo sada će doći i psiholog, školski psiholog, i on će vam objasniti problem koji imamo sa vašim Draganom. I naravno došao je odmah i školski psiholog, tu su se upoznali i onda je on rekao da je on obavio nekoliko razgovora sa malim Draganom i da on ima poremećaj u svom razvoju, kako je to objasnio psiholog, i da on ne može da ide u školu sa ovom decom, nego mora da pohađa časove specijalne nastave za decu sa posebnim potrebama. Sin Dragan je u komunikaciji sa učiteljicom, a i sa ostalom decom, pokazivao i izražavao jedno vrlo neobično ponašanje. Kada bi ga nešto učiteljica pitala, on bi znao da ustane i da počne da imitira majmuna Čitu. A znao je da u jednom trenutku, kada niko ne očekuje, dok sva deca nešto crtaju, Dragan bi ustao i urliknuo bi kao Tarzan, kao da je u džungli. U periodu velikog odmora on bi se penjao po onom drveću, savio bi one grane i nešto bi imitirao kao da je na nekoj lijani. I kada bi ga pitala druga deca, dobro šta to radiš, ajde da igramo klikere, on bi rekao, ja sam Tarzan, gospodar džungle, kakvi klikeri, vi ovde morate da se ponašate po zakonima džungle. Mislim, Dragan je bio fizički
ono lepo dete kao i svako drugo, ali ponašanje nije bilo kako treba. A što se tiče učenja, to tek nije bilo kako treba. Ništa nije slušao učiteljicu. Nikada nije radio domaći, nikada nije hteo da nauči ni jednu pesmicu, stalno bi imitirao majmuna. I šta se sada dešava? Normalno, Milan i Slavenka to nikako prvo nisu mogli da prihvate. Mislili su da dete nešto bojkotuje, da ne želi da se uklopi tako lako u nastavu. Međutim, posle im je bilo jasno da njihov sin treba zaista da pohađa školu za decu sa posebnim potrebama. I Dragan je završio 8-godišnju školu koja je predviđena za tu decu, takozvanu specijalnu školu, i srednju školu nije ni upisivao. Kasnije o odlasku u JNA to nije bilo ni govora, zato što je već na regrutaciji on odbačen kao nepodoban za služenje vojnog roka, odnosno proglasili su ga nesposobnim, i to je bio veliki šok za njegove roditelje, jer tada u to vreme ko nije služio vojsku ne može niti da nađe normalni posao kako se zamišljalo, niti da se recimo oženi i zasnuje porodicu. I njegovi roditelji su bili zaista u jednom velikom šoku i strahu za budućnost i sudbinu njihovog mezimca, sina Dragana, jer oni su ga pre svega voleli najviše na svetu. Iako se on od samog početka prema njima ponašao veoma bezobrazno i nasilno. I kasnije, kada su ga oni i vodili na te letnje ferije, kada je počeo sin Dragan da raste i da se igra sa drugom decom tamo u selu, isto je bio takav čudan, međutim deca su ga u selu prihvatala kao takvog i nekako se on sa njima i uklapao. Ali ovamo, znači u velikom gradu, u Nišu, to nije bilo tako. I Dragan nikada nije ni imao prave drugove, ali već kada je posle postao stariji, kada je imao 20 godina, on je počeo i da radi za neke ljude koji su držali auto otpade i mehaničarske radnje. Tamo bi im nešto pomagao, čistio i maštao je o tome da jednog dana izuči zanat i da postane mehaničar. Međutim, mehaničar nikada nije postao, a u tom periodu nastaju i one lude 90. Počinju ti automehaničari da šuruju sa raznoraznim tipovima, dolaze iz raznih sivih zona automobili sumnjivog porekla koji se rasklapaju i prodaju u delovima. Jedan od njihovih prodavaca bio je zapravo i Dragan Stamenković. Dragan Stamenković bio je pun sebe, jer smatrao je da je našao posao. A šta je on zapravo radio? On je prodavao delove ukradenih automobila na Niškoj buvljoj pijaci. I bio je jako bezobrazan. Kad god bi neko došao da vrati neki deo, ako recimo nije bio ispravan, Dragan bi burno reagovao. I rekao bi, ma to nema šanse, ti si sada meni doneo drugi deo. Misliš da sam ja čavka pa sada možeš tako sa mnom da se ponašaš. To ne pije vodu kod mene. Uzeću taj deo i nabiću ti ga u... sad, ljudi su mislili, evo, ko zna kojoj ekipi pripada, bolje da se ne kačimo sa njim, da nemamo posla sa ludakom, ne treba ni da nam vraća ovaj novac, neka taj deo ostane tu i tako. I to se često dešavalo, tako da je Dragan to i zloupotrebljavao i došao je do nekog zaključka što je više bezobrazniji, ljudi ga više poštuju. I Dragan je mislio da on zapravo je normalan, da su svi ostali budaletine. I tako je funkcionisao, našao je i devojku, počeo je da se s njom zabavlja, oženio se i njegovi su bili presrećni. Međutim, taj brak nije dugo trajao. Ta žena ga je ostavila, a onda posle toga je dugo vremena Dragan bio neženja, zapravo razveden čovek. Radio je i dalje na onom buvljaku, prodavao je te polovne automobilske delove, glumio je nekog mafiozu i u tom periodu počinje da biva prepoznatljiv zato što je vozio neke cross motore. Bio je baš onako paljevina za tu priču i da li je imao talenat za te stvari ili je bio totalno fijuk u mozgu, ali on je znao da vozi te motore i pričali su ovi iz Niške banje, išao bi tamo u polje i gdje su sada
oni veliki slogovi između njiva, on bi se zaleteo i oni su mu bili kao neka skakaonica i skakao bi motorom, izvodio bi razne vratolomije i akrobacije i postao je malte ne poznat po tome. A klinci su ga doživljavali kao ludo hrabrog momka i nekima je postao i idol, što je njega posebno to oduševilo. Sada, to su takve lude i radioaktivne godine bile, da prosto sve što je bilo ludo i nenormalno smatralo se normalnim. I tih 90. godina počinju ponovo na televiziji da puštaju serije o Flashu Gordonu i sin Dragan počinje sada da imitira Flasha Gordona. I ni manje ni više počinje sada da farba i kosu u plavo. Mada po meni, muškarci koji se farbaju su pomalo i narcisoidni. Da se razumemo, znam puno mlađih ljudi koji kreću da se farbaju sa prvom sedom kada je vide i to je odlika narcisoidnosti. Ako niste recimo Zdravko Čolić ili neki pevač ili šta ja znam, zašto bi se vi sada farbali tamo i šta fali ako ste sedi, mislim, to nije ništa. Međutim, te 90. godine bile su opasne naravno i za našu industriju. Zemlja je bila pod sankcijama, sve velike kompanije i firme su propale i prestale su sa radom. Tako da i elektroindustrija Niš prestaje da radi i Milan i Slavenka faktički ostaju bez posla. Međutim, početkom 2000. godina oni odlaze u starosne penzije. Milan sa 60 godina, a Slavenka po tom zakonu sa 55. Tako da oni odlaze u te zaslužene starosne penzije, još uvek su znači držeći u najboljim godinama, odlaze za selo, tamo obrađuju neke bašte, donose to kući u Nišku banju, znači to što su ubrali iz bašte, što su doneli od svojih sir, kajmak i sve što treba i nisu oskudevali ni u čemu. Međutim, ono što im je falilo u kući to je podmladak i bili su jako tužni što njihov sin jedinac eto nije se oženio sa pravom osobom i što nije zasnovao porodicu. Ali upravo posle nekog dužeg momkovanja od kada se razveo sa prvom suprugom, Dragan upoznaje na toj buvljoj pijaci jednu osobu u koju se zaljubio, a najverovatnije i ona u njega i stupaju u brak. Iz tog braka Dragan i njegova supruga dobijaju dvoje dece. I sada su Milan i Slavenka presrećni. Mislili su eto to nikada neće dočekati, ali uvek se nešto desi kada se najmanje nadate. Rekli su eto sada smo u nekim lepim godinama, sada ćemo da uživamo sa unučićima, da pomažemo koliko možemo i sina i snaju i predlagali su Draganu da njegova supruga počne da radi u jednoj privatnoj firmi. I on je to i prihvatio. Međutim, Dragan je imao veliki problem sa suprugom. Najverovatnije ona je bila zaljubljena u Dragana i iz tog razloga se i udala za njega. Međutim, videla je da se on čudno ponekad ponaša i neretko je dobijala i batine od njega. I naravno, tu su roditelji bili kao vatrogasci, stalno su oni gasili te razmirice i svađe koje su bivale sve češće i češće i to je trajalo tako, mislim, godinama. Od te 2008. godine, od kada se oženio sa drugom suprugom, pa sve do 2013. godine, on je bezbroj puta tukao svoju ženu, sa kojom je, kao što sam već rekao, dobio i dvoje prekrasne dečice. Slavenka je nekada znala da kaže svom suprugu: Milane, Dragan, koliko god da nas je nešto razočaravao u životu i eto nije imao sreće da se zaposli, da radi, bila su takva vremena, jer ona je stalno nalazila neki izgovor, jer nije htela da prihvati da sa njenim detetom nešto nije bilo u redu. Pa i to što je znao da podigne ruku na oca i na nju, ona je to sve opravdavala, eto mlad je, sva su deca sada takva, nije on jedini. Na kraju krajeva, on je naš jedini sin i mi moramo da ga trpimo.
i volimo. A on je znao često, pošto nije bio u stalnom radnom odnosu, da istuče svoga oca i majku zbog penzije. Jer stalno je tražio novac te za ovo, te za ono. Te lagao ih je kako treba da kupi neke igračke deci, da bi ih obradovao, te svašta nešto. Jer je znao da su oni najslabiji na decu. Međutim, njegova supruga je bila sve manje i manje raspoložena da trpi maltretiranje od strane supruga Dragana. I ona je rekla svojoj svekrvi: ja ne mogu više da izdržim ovakvo njegovo ponašanje i ja ću da odem. Napustit ću ga, jer se plašim da me na kraju ne ubije. Par puta me je pretukao baš onako žestoko. Slavenka je tada tešila svoju snaju, govorila je: jao, nemoj, molim te da ideš, na kraju krajeva, evo, Milan i ja ćemo uvek biti na tvojoj strani, a pre nego što umremo mi ćemo testamentom da prepišemo pola kuće tebi. Tako da on ne može da te otera i ti ćeš uvek imati krov nad glavom. E sada, da li je majka savetovala Dragana u smislu: sine Dragane, nemoj više da tučeš snaju zato što će da te ostavi, ili nešto slično možda mu je rekla: eto, mi ćemo kuću prepisati njoj i deci, pa ako budeš takav kakav si, oni će da te izbace iz kuće. Ne znam šta je ona rekla, ali Dragan, kada je dobio savet od majke da bude finiji prema svojoj supruzi, postao je prosto kao neka zver i baš onako ludački i krvnički je tukao svoju suprugu. I te 2013. godine njegova supruga kaže svom mužu: Dragane, ja ću te ostaviti sa maloletnom decom, idem svojim roditeljima. I tog marta 2013. on je tako krvnički pretukao svoju suprugu da je neko od komšija pozvao policiju i hitnu pomoć. I da nije došla policija tada, možda bi Dragan i ubio svoju suprugu. I kada je došla policija i hitna pomoć, oni su ukazali pomoć ovoj ženi, ona je morala da ide u bolnicu i bila je nekoliko dana u bolnici, a Dragana su pritvorili. Bio je 10 dana u pritvoru i posle toga je pušten, jer tužilaštvo je tako smatralo. I istražni sudija na kraju krajeva. A šta se dešava sa njegovom suprugom i sa decom? Oni su od strane socijalne službe bili smešteni u sigurnu kuću, negde na teritoriji grada Niša. I tamo su proveli puna 4 meseca. Dok ih je socijalna služba smestila dalje gde treba, dok im nije pronašla stan gde će ova žena da stanuje, najverovatnije im je to plaćeno na neki određeni period, i našli su joj posao koji je siguran kako bi mogla da se izdržava, jer njen suprug zapravo ne može da plaća ni alimentaciju niti bilo šta. I ova žena je odlučila da se razvede od svog supruga i podnela je zahtev za razvod. I ja je podržavam u onome što je ona odlučila. I bez obzira što su Milan i Slavenka bezbroj puta preko njenih rođaka slali njoj poruke da se ona vrati kući sa decom i rekli su: sada ćemo joj prepisati i kuću i sve što imamo, davat ćemo joj i kompletne naše penzije, samo neka se vrati sa unučićima. Međutim, ona je odgovorila: ja se tamo u tu kuću ne vraćam ni po cenu da mi se prepiše ceo grad Niš. Ne vraćam se i ne želim da živim sa onim nasilnikom i manijakom. I ona se izjasnila pred sudijom da ona traži razvod braka i da ostaje i dalje pri krivičnom gonjenju svoga supruga za nasilje u porodici i za nanošenje teških telesnih povreda. Jer ovaj čovek je svojoj supruzi polomio nos, izbio 3 zuba, to je teška telesna povreda, i naneo iščašenje ruke. On je imao nameru najverovatnije da ubije ovu jadnu ženu. I ovom prilikom ja mogu samo reći: svaka čast komšijama koje su zvale policiju i koje su čule plakanje i zapomaganje ove jadne žene i njene dece. Znači, nisu hteli da ostanu pri onome: to se dešava tamo u komšiluku, onaj Dragan tamo tuče ženu. Ajde da pojačamo televizor
i muziku kako ne bi čuli plač. Ne, komšija je bio izričit i rekao je: ja vas molim da dođete što pre, ili ću uzeti stvar u ruke i idem da ubijem onog ludaka dok nije ubio ženu i decu. I svaka čast takvim komšijama. I najverovatnije, kako je kasnije izjavio taj komšija, on bi intervenisao jer zvao je već neke svoje prijatelje tu iz komšiluka kako da odu zajedno i da spreče tu torturu koju on više nije mogao da sluša. To su prave komšije, a ne oni koji ne znaju kako se zovete. I zato, kada čujete plač nekog deteta ili neke žene, nemojte biti gluvi, jer možda u tom trenutku tom detetu je potrebna pomoć i ono ne zna drugačije da je dozove sem plačom. Možda njegovoj mami upravo sada lome kosti i zato i ona doziva pomoć i moli svog supruga: nemoj, prestani, molim te. A njoj su upravo tada lomljene i kosti i zubi. I svaka čast ovoj ženi koja je ostala dosledna sebi i koja je zadržala svoje stavove pred sudom i pred istim je tražila pravdu za sebe, a i za svoju decu. I htela je da ovog zlotvora, kako je rekla, smesti na pravo mesto. Kada je pitao sudija šta smatrate pod tim pravim mestom, ona je rekla: ili ludnica ili zatvor. Jer on će na kraju krajeva ubiti i svoje roditelje. On je i prema njima nasilan. Sudija sada kada je pitao Slavenku: da li vas je nekada vaš sin maltretirao, Slavenka je rekla: ne, nikada. Ona je bila na strani svoga sina i zbog toga možda je ova žena i odlučila da se više ne vraća u tu kuću sa decom. I ispravno je postupila. Zapravo, Slavenkina najveća greška je bila u tome što je u svemu popuštala svome sinu. Ona ga je obožavala. Ona je uvek govorila: prelepi moj sine, ti si najlepše dete na ovom svetu. Ti si najpametnije dete i najvrednije. I to pričaju sve žene iz njihovog komšiluka, da je Slavenka zapravo bila takva prema svom sinu. Doduše, ona je bila dobra prema svoj deci iz komšiluka. Ali da nije htela da vidi da nešto nije u redu sa njenim sinom, nije htela da vidi. I to je njena najveća greška. I posle odlaska snaje, šta ona radi? Ona stalno savetuje sina kako da ide na sud, kako da treba da se izvini preko suda svojoj supruzi i da je zamoli da se vrati sa decom. I stalno je dobijala batine od tog istog sina Dragana. Sada ja ne znam, da li je opet onaj komšija koji je zvao policiju i hitnu pomoć kada je sin Dragan tukao svoju suprugu, ili je neki drugi komšija, ja više i ne znam, ali postoji evidencija da su komšije preko 50 puta zvale policiju posle odlaska snaje sa decom iz kuće da prijave nasilje u ovoj porodici. Jer kada se sve to sada sabere, malte ne sin Dragan je svakog dana tukao svoje roditelje iz nekog svog hira i besa. A sve manje je i odlazio da radi na onoj budoj pijaci, falio mu je novac, znači i za kladionicu, falio mu je novac i za kafanu, jer počeo je da pije i tražio je njihove penzije i njihovu ušteđevinu i tukao ih je zbog novca. I Slavenka je sve dozvoljavala svome sinu. Čak kada je dobio neki napad i opet je ponovo tukao bez razloga, Slavenka bi onako ukrstila ruke preko grudi i rekla bi: dobro sine, molim te, kaži mi kada ćeš vratiti moje unuke kući, jer na kraju krajeva mi smo sve ovo zidali za unuke i da nekom to ostane. To su tvoja deca i ja njih obožavam i živim za taj dan da se oni vrate. I onda bi tu Dragan eksplodirao, počeo bi da tuče ponovo svoju majku i rekao bi: ti si mene izdala, ti si me prodala, ti krišom šalješ pare njima, a oni su moji neprijatelji. Slavenka je bila prosto u čudu. Onda je volela svog sina, savetovala ga je: sine, imaš veliki problem
suditi se zbog nasilja u porodici. Zamisli sada i ja da kažem nešto loše protiv tebe, ti bi totalno nadrljao. A imaš i onako sudski postupak zbog onog prokletog ukradenog automobila. A šta se zapravo desilo? Dragan je sa svojim pajtosima kupio delove nekog ukradenog automobila koji je rashodovan i sada prodaju te delove i na kraju je došla policija i pokupila ih je. I oni, naivni, sve su to ispričali kako je bilo i Draganu je suđeno i on je osuđen na 6 meseci zatvora. I bilo je samo pitanje vremena kada će ga poslati na izdržavanje te zatvorske kazne, ali je on preko svog advokata uložio žalbu, na što je imao pravo i očekivala se drugostepena presuda kako bi ga poslali na izdržavanje kazne. Slavenka je na sve moguće načine pokušavala da pomogne svome sinu. Šta više, krišom od Milana mu je davala novac, ne znajući da on taj novac koristi i za alkohol i za mnogo toga, što je kod njega izazivalo još veću agresivnost. I onako pijan i polulud on je vozio motor po Niškoj banji, prosto ne znam kako ga policija nije uhapsila i za nasilničku vožnju motorom. I upravo u tom periodu Dragan sreće u gradu, u jednom kafeu, poznanicu koju je znao iz viđenja. Zapravo, njihova deca su išla u istu školu. I onako kada je pitao šta ima kod tebe, ona je rekla, eto, najverovatnije se razvodim uskoro od supruga, bila sam u bolnici, imam neki problem. Tako je počela ta neka priča, otišli su na sok, druženje, a onda su se dogovorili da sutra dan odu i do Draganovog prijatelja koji je radio sa Draganom na Buljoj pijaci. I sve to vreme Dragan je bio onako fin prema ovoj poznanici, a njeno ime je zapravo Anita Stolić. To je jedna visoka, lepa žena, imala je prelepe zube, prelepe crte lica, visoka je 190, imala je kratku plavu kosu, bila je baš onako markantna i bila je malo mlađa od Dragana. Zapravo Anita Stolić je rođena 1975. godine. U tom trenutku kada su počeli druženje i zabavljanje, ona ima 38 godina. Ono, žena u najlepšim godinama. I kako je ona Draganu objasnila, njen loš odnos sa suprugom počeo je zbog toga što on nije prihvatio njeno zdravstveno stanje, a ona je zbog nekih problema morala da ide na lečenje na psihijatriji. I kaže, posle toga on jednostavno nije isti čovek, ne voli me. Sada da li je ona sve to istripovala, pa misli da je on ne voli, bilo kako bilo. U junu mesecu 2013. godine Anita i Dragan počinju emotivnu vezu. On je vozi motorom svuda gde treba da ona ide, ona uživa u tim njegovim vožnjama i vratolomnim akrobacijama po gradu. Odlaze zajedno i do te pijace gde prodaje Dragan autodelove. On Anitu predstavlja svojim drugovima kao buduću životnu saputnicu. Svi kažu, Draganče, baš te briga što se razvodiš od bivše žene, našao si ekstra dobru ribu. Ja ovu vezu samo mogu onako najviše da prokomentarišem ono što se u narodnom žargonu kaže našla vreća za krpu. Kao što sam rekao, Anita je jedna prelepa žena, markantna, visoka, iz divne porodice. Međutim, najverovatnije da je ona imala te psihičke probleme od ranije još. Međutim, to nije se ispoljavalo. Ona se udala, dobila je dečicu, sve je to lepo. Međutim, u nekom trenutku u tom braku počeli su da se ispoljavaju njeni ozbiljni zdravstveni problemi i najverovatnije iz tog razloga i bila na psihijatriji. Zvanično kada je počela vezu sa Draganom Stamenkovićem u junu 2013. godine, ni ona, a ni Dragan nisu bili razvedeni od svojih životnih saputnika. Da li je to bila ljubav i simpatija još od ranije dok su oni obilazili decu na roditeljskim sastancima ili nešto, ili je sada ono što bi se reklo naišao Dragan u pravom trenutku
kada je emotivno Anita bila najranjivija, ali ta veza je počela da funkcioniše. Međutim, onog trenutka kada je Dragan rešio da predstavi sada Anitu i svojim roditeljima, on je očekivao da će dobiti neki plus kod roditelja, da će oni biti oduševljeni. Evo, sada je naš miljenik sin Dragan našao novu životnu saputnicu. Šta se dešava? Dragan je krajem juna doveo Anitu da je predstavi roditeljima i tu je došlo do jedne takve svađe između Draganove majke Slavenke, između Draganovog oca Milana i Dragana, da prosto je to grmelo u celom komšiluku. I opet je došla policija i upozorila ih je da to ne rade i pisala im je prekršajnu prijavu za javni red i mir. Sada, majka Slavenka, ona se žali i svojim rođacima iz sela, posebno svom rođenom bratu iz Prekonoge, a žali se i njegovoj supruzi. Kaže, eto, sada je našao novu emotivnu partnerku, planira da se ženi po 3. put, a nije se još razveo ni od ove žene sa kojom je živeo i sa kojom se sudi sada. Mi pokušavamo da ih pomirimo i iz najboljih namera ga savetujemo da se pomiri sa bivšom ženom zbog unučića, jer oni su meni sve. Ja njih obožavam. A eto, imam utisak da će zbog tih saveta Dragan da ubije i Milana i mene. To je Slavenka rekla kada je obišla svoje rođake na selu, kada je bila njihova slava. I kaže, ja prosto ne verujem da ćemo mi živi dočekati zimu. I sada šta se dešava dalje? Prošao je taj jun, prošao je i jul u svađama, prošao je i avgust. Dragan stalno dovodi Anitu i mimo njene volje, on je zove, idemo kod mojih, moramo biti uporni, oni će da te zavole. Međutim, to se nije desilo, stalno svađe, svađe i svađe. Ja ne znam na kraju krajeva zašto Slavenka nije i podržala svoje komšije koji su iz najboljih namera bezbroj puta pozivali policiju. Zašto nije rekla da, naš sin Dragan nas tuče i on bi garantovano po službenoj dužnosti bio sproveden za još jedno nasilje u porodici i kada bi tamo tužilaštvo videlo da on ima već jedno suđenje za nasilje u porodici, on bi bio osuđen na nekoliko godina zatvora. I sada ako ima neki ozbiljni zdravstveni problem, on bi otišao u bolnicu zatvorenog tipa na lečenje, a ako nema, bio bi u zatvoru. Međutim, majka Slavenka i dalje policiji tvrdi, moj sin je dobar, on nije tukao ni bivšu snaju, to su samo, eto tako, deca se posvađala, pa sada ova iz revolta to priča. Slobodno mogu reći, takvo razmišljanje, ono vodi u propast tuđeg deteta. Vi štitite svoje dete, ali kažete policiji, ma moja snaja je najverovatnije to izmislila kako bi se eto osvetila zbog neke svađe mom sinu, oni će da se pomire, pa oni imaju decu. To je naivno razmišljanje, jer Slavenka bi to sigurno potvrdila i pred sudom. Rekla bi to sudiji i faktički ona bi bila na strani svoga sina nasilnika, protiv svoje snaje koju je ovaj razbio zube. Nije to mala stvar kada vam neko polomi 3 zuba, ruku i ko zna kakve povrede nanese po licu. I ja ne znam kako ga nisu odmah uhapsili da ne bi ponovio krivično delo. Sve ovo što ću dalje ispričati ukazat će na to da je u ovom slučaju ta prevelika roditeljska ljubav prema svom detetu zapravo bila opasna. I šta se zapravo desilo? Došao je i septembar, porodica Stamenkovića kao i sve druge porodice u tom periodu priprema zimnicu. Išli su i do sela, uzeli su određene stvari, sir, kajmak, papriku, to su tamo nabavili u selu. Ono što nisu mogli da nabave kupili su
na Niškoj pijaci. Majka Slavenka sve to sprema, znači ona računa doći će i deca, sprema one ajvare, pekmeze, džemove. Mislim, sve je mogla da prihvati, ali sada neku novu snaju, a ne unuke, nije mogla nikako. I upravo jednog dana, zapravo 18. septembra, oko 11 sati uveče, dolazi motor njenog sina i ulazi u dvorište. I roditelji su već počeli da se spremaju za spavanje. Međutim, kada su čuli da njihov sin Dragan nije došao sam, nego da opet priča sa nekom ženskom osobom, znali su da je došla i Anita. I izašli su zajedno u dvorište kako bi im zabranili da uđu u kuću. I to su i uradili. Prvo je izašla Slavenka, a za njom izlazi i Milan. Međutim, Dragan je u tom trenutku, da li već pripremljenu, tu je video onako jednu veliku i jaku letvu koja je bila da li slučajno tu ili ju je Dragan već pripremio. Uzeo onu letvu i rekao je, sad ću da vam završit ćete tamo u govnima gde vam je i mesto. I u tom trenutku, pokazivanju Anite koja je bila prisutna i koja je sve to gledala, Dragan prvo kreće ka svojoj majci, zato što je nju smatrao najvećim neprijateljem. I majka, kada je videla njegove oči i kako drži onu letvu, rekla je, stani sine jedini, nemoj molim te. I počela je da preklinje. Međutim, Dragan nije imao milosti. On je svoju majku udario iz sve snage onom letvom po licu, sirota žena je pala, a kada je pala, onda ju je još 11 puta udario u predelu glave. I njegov otac, koji je bio na svega 2 metra od njih, od šoka i od straha, bio je prosto skamenjen. Nije mogao ništa ni da izusti. Stajao je i gledao je onako zapanjen svoga sina i uplašen. Kada je ubio svoju nesrećnu majku, Dragan prilazi ocu i sve snage ga udara po glavi. On pada i Dragan ga još nekoliko puta udara. I sada, dok je čovek još davao znake života, krkljao je, hteo je nešto da kaže, curila mu je krv iz glave, bio je sav krvav, Dragan kaže Aniti, uhvati ga za noge. A Dragan je nesrećnog Milana uhvatio ispod pazuha, snažno rukama, i odneli su ga u zadnji deo dvorišta. Tamo je bila velika septička jama koja je bila tu sagrađena jer taj deo Niške banje nije imao kanalizaciju. Dragan donosi svoga onako ranjenog i još uvek živog oca do one septičke jame i kroz taj otvor ubacuje oca. Zamislite, bacate polu živog oca u septičku jamu. I onako mu je rekao, bar kasnije kako je Anita rekla, kaže, tu ti je i mesto među govnima. Anita je kao u nekom horor filmu sledila svog emotivnog partnera i on je rekao, ako samo budeš pisnula, bacit ću i tebe u septičku jamu. I vratili su se kod majke, koja je krupna, markantna žena bila. Ona je ležala dole, pokušao je da je podigne Dragan, isto kao i oca, i rekao je, ova svinja se baš natovila, ne mogu ni da je nosim. I naredio je Aniti da se vrati do septičke jame, jer su tamo metalna ručna kolica. I ona je otišla i dovezla je ta kolica. I onda je on naredio Aniti da uhvati nesrećnu ženu za noge, a on je isto uhvatio ispod pazuha i podigli su i stavili su nesrećnu Slavenku u ta metalna kolica. I zamislite šta Dragan kaže. Bukvalno je prevozim kao đubre. I onda, pre nego što su krenuli, rekao je, aha, zamalo da zaboravim. I sa njenih ušiju je skinuo minđuše. Takođe je skinuo i njenu zlatnu burmu. I ono što je rekao, zamisli, matorog sam bacio sa njegovom burmom. I onda su odvezli nesrećnu Slavenku, ali pre nego što su stigli do septičke jame, Dragan je
otišao do kuće, ušao je unutra i vratio se sa jednom kesom za đubre, sa onom velikom crnom kesom, i stavio je tu kesu svojoj majci Slavenki preko glave i rekao je: ne mogu da je gledam ovako unakaženu. I odgurao je tako kolica do tamo, uhvatili su je za noge i ispod ruku i nju su ubacili u šaht. A onda je Dragan vratio onaj metalni poklopac šahta i uzeo je lopatu i preko istog nabacao zemlju. Kako je rekao, iz straha da se ne povampire. I sada po priči same Anite, koja je kasnije to ispričala u policiji, dok su ubacivali nesrećnu Slavenku, čuli su dole tiho stenjanje nesrećnog Milana. I znate šta je sin Dragan rekao? Stoka je još uvek živa. To je rekao za svog oca, koga je ubacio u septičku jamu. Sada, kada je stavio tu zemlju, otišao je do kuće i uradio je premetačinu. Jer rekao je: matori sigurno imaju još nakita i novca, to znam. I pronašao je ušteđevinu koju su oni imali za svakodnevnu upotrebu i našao je još majčinog nakita. Odmah sutra dan on je posle doručka stavio Anitu na svoj motor i odvezli su se do centra grada. Tamo su u jednoj zlatari prodali nakit koji je doneo Dragan od svoje majke. Taj nakit koji je doneo od majke procenjen je na 1.500 evra i pošto je sada hteo da kupi verenički prsten svojoj dragoj, još neke stvari, trebao je da doplati još 500 evra. Jer to što je on izabrao za svoju buduću nevestu koštalo je 2000 evra. I to je i uradio. I posle toga, kada je kupio nakit, otišao je sa svojom budućom nevestom na ručak, kako bi proslavili veritbu. Bar je tako Dragan to rekao. Predveče, na Anitino opšte zaprepašćenje, Dragan je naredio Aniti da skine nakit, da skine sve od svoje garderobe. Obukli su neke mantile koje je Dragan našao tamo u nekom špajzu i otišli su do one šahte. Onda je Dragan doneo kramp, lopatu, baterijske lampe i doneo je jedan konopac. I vezao je taj konopac za jedno drvo koje se nalazilo u blizini šahte i spustio se u šaht. I zamislite šta je ludi Dragan uradio. Spušta se dole i onda nogom, najverovatnije bosom nogom, je gurnuo tela svojih roditelja kako bi ih što dublje porinuo u taj glib. I posle toga se izverao gore i rekao je: sada smo završili posao. Vratio se, istuširao se i pozvao je svoju voljenu Draganu kako bi vodili ljubav. Prosto da čovek ne poveruje šta je jedan sin smislio u svojoj glavi. Anita je, koliko god da je bila psihijatrijski slučaj, ona je bila zgrožena ovim što je uradio njen budući životni saputnik. I sigurno se plašila za svoj život. Sada, pošto je Dragan imao još jedan problem, zvao ga je ujak iz sela, odnosno rođeni brat njegove majke, i pitao je: dobro Dragane, gde su ti roditelji, zašto se ne javljaju na njihove telefone? I onda je on rekao: ujače, oni su otišli da li u neku banju ili ne znam gde, ali rešili su da odu. To je bilo 3 dana posle ovog strašnog događaja. I ujak je odmah krenuo za Niš. I sada ujak je odmah znao da Dragan nešto laže i da tu nešto ne štima. Prvo, Milan i Slavenka nisu išli na more ni kad su bili mladi. Da odu na neku planinu, pa oni su pobegli sa planine u Niš. Da idu u neku banju, to tek ne pije vodu. Šta će oni tamo u nekoj banji kada oni žive u Niškoj banji? Nešto je Dragan debelo lagao. I kada je ujak rekao to svojoj supruzi, ona je rekla: idi pravo za Niš i ako nešto sumnješ, odmah to prijavi policiji. Ujak je stigao, tamo je zatekao Dragana
i Anitu, pitao je da li je sve u redu, gdje su Milan i njegova rođena sestra Slavenka. Dragan je rekao da nema pojma. Na ujakovo pitanje da li je nestanak njegovih roditelja prijavio policiji, Dragan je rekao ne, očekujem da se svakog trenutka vrate od nekud. Ujak je rekao ne, to ne može tako, idemo da prijavimo slučaj policiji. To se desilo 21. septembra. I dok je ujak pričao sa Draganom, on je onako pogledao po dnevnom boravku, video je da su svi njeni lekovi na stolu. Čak nije ponela ni svoje naočare za vid. I on je znao da se ovde nešto strašno desilo, ali nije znao šta. I rekao je Dragane, sve ti što meni pričaš, to ne pije vodu. Idemo to da prijavimo policiji. I to su i uradili. To je bilo 21. septembra. I od tada policija počinje da traži ovo dvoje ljudi. Oni su pod prismotru stavili i Dragana. Stavljen je u obradu, pratili su ga, ali ništa nisu videli sumnjivo. Naravno, oni nisu još uvek znali da je Dragan samo 2 dana pre toga kupio nakit u vrednosti od 2000 eura. Ali su znali da nešto debelo ne štima, jer su iz svojih onih evidencija znali da se radi o porodici koja je bezbroj puta prijavljena za nasilje u Istoj. I kada je jedan od policajaca obavio razgovori sa komšijama, došao je do šokantnog odgovora jednog komšije. Kaže, na opšte zaprepašćenje svih nas, u zadnjih nekoliko dana iz te kuće čujemo samo tišinu, a navikli smo da grmi kao na nekom vašaru. Sada, ovom inspektoru je to mnogo govorilo, ali i dalje nisu imali nikakav dokaz. I mislim da je taj inspektor i nagovorio Draganovog ujaka da dođe u kuću Stamenkovića kada Dragan nije tu i da obavi razgovor sa Anitom. I on je to i uradio. Došao je 25. septembra zato što je znao da Dragan nije kući i tamo je stvarno bila Anita sama. I počeo je ujak onako da je obrađuje na jedan fini način i rekao je, Anita, prosto ne mogu da verujem da je moja sestra nestala, ne znam samo da li je možda otišla kod bivše snajke da bi se tamo poigrala sa dečicom, odnosno sa unučićima, ili je možda otišla zaista na neku planinu ili banju, kako kaže Dragan. Jer ne znam, kod nekih rođaka da je otišla, isti bi mi javili. Anita je rekla, pa ja stvarno ne znam gdje bi mogla da bude teta Slavenka i čika Milan, ali mislim da im se ništa ružno nije desilo i da će se oni vratiti. Onda je ujak u jednom trenutku rekao, ma ko zna, sada se svašta dešava, možda su oni imali neku tešku saobraćajnu nesreću i sada možda leže u nekoj bolnici, možda su povređeni, možda ih je neko opljačkao, možda ih je neko ubio. I u tom trenutku Anita ustaje i trči do kuhinje. Dolazi do Slavine, pušta vodu i počinje da pere ruke. Onako, prosto ludački, mahnito. I ujak prilazi i kaže, Anita, šta to radiš? Kaže, hoću da sperem krv, hoću da sperem krv. I on kaže, kakvu krv, pa nisi povređena, šta ti se desilo? Ne, meni su ruke krvave. I onda ujak ju je onako uhvatio za ruku i rekao je, sada ću ja da ti skuvam čaj da se smiriš i molim te, kaži mi kakav ti to problem imaš. Znam da si bila na psihijatriji u bolnici, ali sigurno te nešto muči. Da li se Dragan dobro ophodi prema tebi? I Anita mu je u tom trenutku uz plač rekla, ja se plašim za sopstveni život, Dragan je opasan. On hoće i da ubije. Ujak je onako preneraženo rekao, ma daj, kako je to moguće, on je dobar čovek, dobar mladić. Ja njega znam od rođenja. I on najviše na svetu voli svoje roditelje. A Anita je rekla, ne, to nije istina. On je ubio svoje roditelje. I onda je Anita ispričala sve šta se desilo. I čovjek je uzeo telefon, pozvao je onog inspektora koji se nalazio
tu u blizini u Niškoj banji u jednoj kafani po dogovoru, tamo ga je čekao i on mu je rekao dođi da mi sve detaljno ispričaš šta je bilo. I ovaj odlazi tamo do te kafanice, nalazi se sa inspektorom, rekao mu je šta mu je rekla Anita, ovaj odmah zove interventnu policiju, saopštava šta je saznao i kada je to javio inspektor komandiru interventne policije, on je rekao dobro dolazim sa ekipom, moramo sa distance da sačekamo Draganov povratak jer ne znamo tačno gde se nalazi. Najbolje kada dođe kući, uhapsit ćemo i njega i Anitu, a kasnije ćemo se organizovati kako to bude trebalo. Nisu dugo čekali, posle pola sata Dragan je i došao u ono vreme kako je rekao Aniti, da bi zajedno ručali. Po dolasku, umesto ručka, Anita mu je odmah servirala priču šta je ispričala ujaku. Rekla je ja nisam mogla da izdržim, rekla sam ujaku šta se desilo. I Dragan je skočio i počeo je Anitu da tuče iz sve snage. Rekao je, kučko, ti si me prodala, ti si me izdala, ići ćemo do kraja života sada u zatvor. I ti i ja. I na Anitinu sreću stiže interventna policija, odmah posle nekoliko minuta i hapsi Dragana. Naravno i Anitu. Ali je Anita u njima videla spasioce, jer da nisu stigli, Dragan bi je najverovatnije ubio. I čim su mu stavili lisice na ruke, on se smirio i priznao je ono što je uradio. Ubrzo posle toga stiže uviđajna ekipa, vatrogasna vozila sa cisternama, koje koriste za takve prilike, ispumpali su znači sadržaj septičke jame u svoje cisterne, sišli su dole i izvukli su tela nesrećnih ljudi, Milana i Slavenke. Tela su prebačena na sudsku medicinu radi obdukcije, kako bi se tačno ustanovilo od čega su preminuli, zapravo kako je došlo do tih povreda. Sve je bilo jasno 1/1. Čim je pogledao stručnjak za sudsku medicinu, rekao je ovo dvoje je ubijeno ili nekim jačim kocem, nekom većom letvom ili možda metalnom šipkom. To ćemo na institutu utvrditi. Dragan je i priznao gde je bacio letvu, pronađena je letva sa tragovima krvi, bila je zapravo sva krvava. To je uzeto kao dokazni materijal sa uviđaja i po zahtevu tužilaštva, odmah posle izjave u policiji, pošto su Dragan i Anita priznali do detalja šta su uradili, tužilaštvo je odredilo pritvor do 30 dana u istražnom zatvoru u KPZ Niš i Aniti i Draganu. I oni su se tamo nalazili skoro 2 godine, jer advokati su insistirali da se Anita oslobodi krivične odgovornosti i da joj se odredi lečenje u bolnici zatvorenog tipa. Zato što su tvrdili da je ona bila na psihijatriji, da ona je nesvesno ušla u tu priču i da ona nije učestvovala u ubistvu. A na kraju krajeva ona je i prijavila ubistvo tako što je ispričala Draganovom rođaku šta se desilo. Dragan je prebacivao priču da je Anita kriva za sve i da su te večeri došli kako bi po Anitinom nagovoru ubili njegove roditelje jer ih je mrzela iz dna duše zato što je ne prihvataju i kako bi uzeli novac i nakit od pokojne Slavenke da bi kupili Aniti zlato. I rekao je tačno u kojoj zlatari su i bili. Naravno, zlatar je imao račun, rekao je da jeste bio ovaj Dragan, da je prodao staro zlato, da je doplatio za novo još 500 eura i da je uzeo nakit u vrednosti od 2000 eura. Naravno, to nije bila nikakva olakšavajuća okolnost, naprotiv, to je bila za Dragana otežavajuća okolnost. Dok je bio u istražnom zatvoru, Dragan je imao jedan napad savesti i odlučio je da prekrati svoje muke i to su čuli čuvari. I ušli su upravo u trenutku kada je
Dragan već krkljao i ispuštao svoju dušu. Jedan od čuvara ga je uhvatio za noge i podigao, i kada je Dragan došao sebi, kada je udahnuo vazduh, i on je u ovim čuvarima video anđele. I kasnije, kako sami čuvari kažu, non stop im se zahvaljivao, pričao da su to najbolji ljudi na svetu, stalno ih je nešto blagosiljao da živite 100 godina, da imate potomstvo dok je sunca i meseca i takve slične gluposti. Dragan je shvatio koliko vredi ljudski život, ali nije shvatio da je oduzeo živote svojim roditeljima koji su ga najviše voleli na svetu. I nikada se nije pokajao pred sudom što je uradio tako teško krivično delo. I Anita je imala jedan ozbiljan incident u istražnom zatvoru u Nišu. Ona je iscenirala da ima epi napad i kada je ušla čuvarka kako bi joj pomogla, ona je uhvatila za kosu i počela je da je udara, jer je smatrala da je jača od ove čuvarke, koja je bila dosta niža od Anite i telesno onako dosta slabija. Međutim, nije računala da ove žene prolaze obuku kako bi postupile u takvim okolnostima. I čuvarka ju je brzo savladala i svezala ju je. I Anita je i zbog ovog dobila krivičnu prijavu, odnosno napad na ovlašćeno službeno lice, a u cilju pokušaja bekstva. Sada, suđenje je išlo svojim tokom i 2015. godine su izrečene i kazne. Dragan Stamenković zbog ubistva svojih roditelja po članu 114 osuđen je na 30 godina zatvora. Takođe, tu nije bila uračunata kazna za postupak koji i dalje je bio u toku, a to je ono nasilje u porodici. Tužio se i dalje sa svojom suprugom, kasnije je dobio zapravo presudu i za to, to je bilo 3 godine zatvora. Presuda je glasila zbog nasilja u porodici, međutim na spajanju kazne to je sve objedinjeno u onih 30 godina. Anita Stolić je osuđena na 20 godina zatvora. I pored toga što su njeni advokati tražili, znači da se ona proglasi neuračunljivom i da ide u bolnicu zatvorenog tipa, jer je pre toga bila na psihijatriji, i da se ona pokajala samim tim, pošto je prijavila to krivično delo, oni su smatrali da prema njoj treba postupiti najblaže. Ali sud je bio neumoljiv, doneo je presudu i Anita Stolić je osuđena na 20 godina zatvora. Dragan Stamenković izdržava svoju kaznu od 30 godina u KPZ-u Niš, dok Anita Stolić izdržava svoju kaznu u jedinom ženskom zatvoru u Srbiji u KPZ-u Požarevac. Ko je Anita Stolić? Anita Stolić, moja južnjakinja i cimerka iz Kazneno-popravnog zavoda za žene u Požarevcu, je neko koga sam upoznala na izdržavanju kazne zatvora u Požarevcu 2021. godine, tako što sam po ulasku u karantin odmah čula priče o strašnoj Aniti Stolić, koja je problematična, koja maltretira komandirice, komandire, straže, koji su jedva smirili nekim teškim psihoaktivnim supstancama i lekovima. Tako da sam ja nju u startu upoznala, sam radila u trpezariji, služila hranu. Tu je bila jedna velika žena, skoro 1,90 m, velikih grudi, pogrbljena, stalno nervozna, spremna na svađu, međutim, jako lepog i prijatnog lica. Svo to vreme dok sam radila ja u trpezariji, vidjela sam Anitu, iskreno pribojavala sam za nje. Ona je tad bila u 4. paviljonu, a ja sam bila u onom najgorim prvom kažnjeničkom za najteža krivična dela. Po rušenju zgrade starog zatvora prebačeni smo u novu zgradu, tako da smo ja i Anita Stolić zajedno smeštene u 3. paviljon i postale smo malte ne
cimerke. Anita Stolić se za kratko vreme zbližila sa mnom, zato što smo mi bila, eto, južnjakinje, ona je mene zvala Zemo i ja nju. S obzirom da su je svi šikanirali, pljuvali i maltretirali, i ona je bila toliko dosadna, nikad nije imala kafu, nikad nije imala cigarete i onda je dosađivala ženama i tražila. Kažu da se u ono vreme, pre nego što sam ja došla, ona čak i tukla sa tim istim ženama. Međutim, kada sam ja upoznala, ona je bila dosta srušenog zdravlja, počela je tu i pampers da koristi, da se upišava. Anita je imala jednu obsesiju, to su horor filmovi. S obzirom da se u svakom zatvoru zna ko je glavni, ko je vođa i ko je gazda daljinskog, ja sam se izborila za to. Da se ukinu njihove turske serije, da se gledaju domaće i da se gleda nešto zanimljivo, pošto zatvor nije mesto u kome se prate serije. Kada je to Anita uvidela, ona je mene zamolila da li bi mogla da ostane, pošto sam ja svako večer pravila spisak žena i predavala komandiricama i nadzornicama koje bi ostale posle povečerja da pogledaju neki film. Anita me je zamolila da upišem i nju i da gledamo neki horor film. Ja nisam imala ništa protiv, složila sam se jer i sama volim da pogledam horor filmove. Međutim, negde oko sredine filma koji smo gledali, Anita Stolić prilazi tamo sudoperi i počinje da pere ruke. I pere i pusta vodu, međutim mi žene smo napravile atmosferu, pogasile smo svetla i gledamo film. Ali nas ona svo vreme da koncentriše. Ostale žene su ćutele, ali ja nisam mogla da joj prećutim. I naravno ja sam tu počela da je kritikujem tamo amo, da bi ona meni rekla da bi želela sa mnom da popije kafu i da ako imam vremena, pošto sam bila na godišnjem odmoru, da pogledamo još neki horor film. Ja sam videla da je ona malo flipnula sa tim horor filmovima i rekla sam u redu. Skuvala sam ja kafu, poslužila cigaretu koju naravno nikad nije imala i Anita Stolić je meni ispričala. Moj prvi utisak o njoj je bio da je ona neka strašna žena, katastrofa, zombi. Međutim, uopšte nije bilo tako, iskreno da kažem, divna žena. Ispričala mi je svoju priču kako je ostavila muža, kako se strašno zaljubila u tog dečka sa kim je počinila to krivično delo. Oni su se valjda negde upoznali oko neke škole, koliko sam ja nju razumela. Nemam pojma šta je on tamo radio ili šta je ona tamo radila, važno ona je ostavila sve zbog njega. I muža i decu i sve, roditelji su i bili jako ugledni i fini ljudi, otac je bio bankar, on je jedini dolazio kod nje u posetu i ona je otišla sa njime. Međutim, pošto im je ponestalo para za lagodan život, njegov otac naravno nije hteo više da finansira, a ni njen, boga mi, on je odlučio da ubije svoje roditelje i da za to iskoristi Anitu kao saučesnika. Anita, htela ili ne htela, ona je morala da pristane na to, tako mi je rekla, i ona je meni rekla tada za stolom: Marina, ja kada perem ruke, ja vidim krv, moje su ruke krvave, ali sve onako sa onom njenom lepom facom, sa onim zgražavanjem, sa tihim, blagim ženstvenim glasom. Ja sam sekla noge, ja sam im sekla ruke, ja sam sekla, sve sam ja sekla, ja sam krvava. Ja sam videla da je to već stvar ozbiljna. Od tog trenutka pa nadalje ja više nisam niti ništa govorila, niti sam je šta pitala za taj zločin, ali smo malo kasnije komentarisali vezano za to, pa malo pomalo opet bi pogledali po neki horor film i ja sam sa Anitom pričala i tako se raspitivala koliko je godina osuđena, pošto je ona dobila neki papir u kom je kao navodno tukao taj neki komandir koga su zvali, nije ni bitno, pa je on suspendovan zbog nje, pa ona hoće da naplati to i tako dalje. Ona je meni rekla da je osuđena na 15 godina i da do kraja kazne ima još 5. Trenutno se nalazi u poluotvorenom odeljenju. O tom svom dečku mi nije pričalo u kom je zatvoru i kako je prošao na sudu. Moje mišljenje o tom zločinu je nešto što ja ne mogu da opravdam. Kolika god da je ljubav u pitanju, to nemam reči, nemam opravdanja. Jedino možda ljubav majke prema detetu tako nešto i može da opravda, da majka zbog deteta tako nešto uradi.
Ali da jedna žena tih godina uradi tako nešto zbog ljubavi, ja to da opravdam ne mogu. Smatram da je Anita tu mnogo pogrešila i da je kriva, apsolutno, i da je možda ta njena kazna čak i blaga. U ovom slučaju ja ne mogu da kažem da policija nije radila svoj posao. Ona je izlazila bezbroj puta na pozive zbog nasilja u porodici. Međutim, majka Slavenka je štitila svog sina. Nije htela da prihvati da je njen sin bolestan. I ta njena prevelika ljubav prema sinu, koji zapravo nije ni adekvatno lečen, koji je bio vrlo nasilan i grub, je na kraju i dovela do toga da je Dragan ubio svoje jadne roditelje. I ja ne znam sada šta reći, nego dragi roditelji, ako imate takvu nesrećnu sudbinu, da vaša deca zaista trebaju lekarsku pomoć, budite savremeni i prihvatite stanje kakvo jeste i lečite svoju decu. I ako dođe do nekog nasilja, nemojte govoriti svoje meso se ne jede, jer na kraju dođe do toga da se to dete pretvori u zver i da ono pojede vas. A ako ne volite dovoljno sebe i dozvolite da vas to dete maltretira na ovaj način kako je Dragan maltretirao svoje roditelje, onda znajte da vi zapravo ne volite na pravi način svoje dete i da ste mu u neku ruku neprijatelj. Jer da je Slavenka prijavila svoga sina Dragana da vrši nasilje i nad njom, on bi možda dobio 5 godina zatvora zbog snaje i zbog nje, ali bi bio živ i bio bi u nekoj bolnici lečen do izlečenja, a možda i izlečen. I ja ne znam kako je to Slavenka zamišljala da se vrati njena snaja sa decom kod takvog sina. Da li je ona volela na pravi način i tu snaju i te unučiće? Zahvaljujući razumnom i ispravnom postupanju socijalne službe iz Niša, ova žena je živa sa svojom decom. Nesrećni ljudi su završili, nažalost, tako kako su završili. Ali neka njihova mučenička smrt bude neka pouka drugim ljudima, da ne postupaju tako i da ne tolerišu svoju decu ako vrše nasilje nad njima, kao što je to radila nesrećna Slavenka. Pošto vidim da kanal ima dosta pratioca, dosta mladih ljudi voli da sluša ove krimi priče, neka moja pouka za tu omladinu bi bila, pogotovo za žene i za ženski rod, deco, devojke, žene, devojčice, kogod da ste, ne smete nikad nikome da oduzmete život na takav način. Neka vam Anita Stolić bude primer, ali jedan loš primer. To nije ljubav, to je sadizam, to je bolest. Klonite se manipulatora i muškaraca koji vas kao bajagi vole, a pokušavaju od vas da izvuku samo neku korist. Neko materijalnu, neko društvenu, socijalnu, a neko, vidite, samo da vas uvuče u svoj zločin i u svoju robiju. Nije da nije bilo tamo još žena koje su na takav sličan način uradile neki zločin, ali ovoliko monstruozan bio nije. Moj vam je savjet, izvucite pouku iz ove priče i pamet u glavu. Ljubav za ljubav, ali uključite razum. A ja bi, dragi prijatelji, voleo da čujem i vaše mišljenje. I ako ste imali neprijatnu situaciju da je nekada vaše dete ispoljilo neki nasilni čin prema vama, kako ste razmišljali i kako ste postupili u tom trenutku? I iskreno mi odgovorite, da li biste bili spremni da svoje dete prijavite policiji ako vas tuče i maltretira? Jer i nasilje nad roditeljima je jedan od najtežih i najstrašnijih oblika nasilja i zato stop nasilju nad roditeljima. A mi se vidimo
u sledećoj čudnoj priči, a do tada ja vas pozdravljam.